nedavno je otkrila ključnu vezu između sna i crijeva. Uprkos vjerovanju da je san povezan sa mozgom, ova neurobiologinja Medicinskog fakulteta na Harvardu nastavlja s naučnim dokazivanjem da crijeva šalju signal mozgu da je vrijeme za isključenje organizma i dubok san. Naučnici laboratorija Dragane Rogulje s kolegama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske sarađuju na markerima koji će nas putem krvi upozoriti na promjene u crijevima i ozbiljne zdravstvene probleme, uzrokovane nedostatkom sna. U okviru World Minds događaja u Beogradu, Dragana Rogulja za Al Jazeeru govori o svojim otkrićima, značaju sna za zdravlje i opstanak našeg tijela, te kako su zapravo crijeva istinski mozak organizma. Dragana, hvala što ste izdvojili vrijeme za Al Jazeeru. Hvala vam mnogo što ste me pozvali. Vi imate jednu vrlo zanimljivu životnu priču koja je neodvojiva od vaše profesionalne. Dolazite iz porodice gdje je mama ekonomistkinja i rodom iz Bosne. Otac je doktor, odrastao je u Hrvatskoj. Zbog školovanja sele se u Beograd. U Beogradu vi upisujete farmaciju. Zbog čega farmacija u tom trenutku? Jer kasnije se vi preusmjeravate na neurobiologiju. Mene nauka nije nikad iskreno privlačila. Znači, eto, baš je smešno. Moji drugari iz detinjstva se još uvek smeju otkud ja da sam eto biologijom da se bavim. Mene više su me privlačile društvene nauke, knjige, jezici i tako dalje. Međutim, 90. kad sam ja završavala gimnaziju, bilo je užasno stanje. Ovde bilo je jako malo profesije u kojima si mogao da nađeš posao lako i tako dalje. Ja sam se opredelila za farmaciju zato što, eto, u to vreme nekako bilo tih apoteka nekako, to je moglo da se nađe posao, a hemija je to jedina nauka koju sam ja volela i dobro mi je išla i tako. I onda kao to je povezano sa farmacijom, išla sam na neko planinarenje i tu je bila jedna farmaceutkinja koja je bila jako inspirativna. I ona meni kao, pa ti voliš hemiju, što ne upišeš farmaciju, bavit ćeš se tako nekim prirodnim proizvodima, biljke neke, ona mi pokazuje neke biljke kao Atropa Belladonna, kako je lepa, kako je otrovna. Meni to sve tako delovalo nekako poetično. Ajde, upisat ću ja farmaciju. Upišem farmaciju i to je onako, mislim, okej, ali mislim da stvarno ne bi bila profesija za mene. Znači, to je nekako pipovo na neki način koji, eto, nije za mene. Ali ipak, kada se roditelji odlučuju da vas pošalju u Ameriku u Ujaku, koji je inženjer u Los Angeles, vi nevoljko pristajete. Međutim, odlazite i na njegov nagovor upisujete molekularnu biologiju. Moja porodica je jako bliska. Svi su tako jako bliski. To je mamin brat. I on je mene pozvao da dođem kod njega i da idem u školu, jedan na državni fakultet tamo, da živim sa njima. I meni je, koliko god sam želala, mene uvijek onako privlačilo me nešto novo, volela sam da vidim nove stvari, ali mi je jako teško bilo da odem. Znači, jako sam vezana za porodicu, za prijatelje, za grad ovaj, to stvarno mi je bilo teško. Eto, ceo put do tamo sam preplakala u avionu, to se stvarno sećam. A Ujak me upisao na molekularnu biologiju na preporuku jednog našeg čoveka koji je na Kolumbiji tamo. I on je rekao njemu, to je kao stvar budućnosti, upiši na molekularnu biologiju. Ja stvarno nisam imala pojma, to biologija mi je baš nekako ono, ne znam, nije me interesovala. Međutim, kad sam otišla tamo, naravno, odmah sam se, pošto to je ne znam kakva prilika, odmah sam se onako bacila na učenje i to. Mislim, neću da odem sad tamo pa da se blamiram bez veze. I onda sam počela da učim jako i to me nešto ono kao, pa nije ovo tako loše. Ali ono što je bilo stvarno ključno je što sam u jednom momentu ušla u laboratoriju. Znači, to je nešto što je različito tamo i ovdje, jer stvarno se radi to neko primarno istraživanje gdje nije da sad ti imaš neke vežbe pa ponavljaš nešto što se već zna, nego da stvarno nešto istražuješ. I to je meni bilo neverovatno. Znači, imaš sad tu karticu pa možeš da uđeš u laboratoriju, pa ja sam non stop tamo visela, vikend, veče. Jednostavno me to tako nekako zaintrigiralo, jer moraš da imaš nešto drugo nego kad ideš na fakultet pa, ne znam, učiš pa ponavljaš nešto. Znači, moraš nekako da razmišljaš na drugačiji način, da imaš maštu, da probaš razne stvari, da prihvatiš to da većinom neće biti uspešno. Rekli smo da ste učionicu zamijenili laboratorijom i to je bila tačka nakon koje nije bilo povratka. Tu nekako izdajete i vaše prve naučne radove. O čemu je bila riječ? Pa tu kad sam krenula tu prvu laboratoriju, tu smo radili na bakterijama, na izražavanju gena kod bakterija. Znači, imaš genetski materijal, ali sad taj genetski materijal treba da se pretvori u proteine ili radnu snagu ćelije, znači ono što će praktično da izvodi sve te ćelijske radove.
E sad, kako se to u različitim kontekstima se različiti geni izražavaju i onda smo mi to proučavali kako to ide. I tu sam ja bila 2 godine. Znači, završila sam taj fakultet za 2 godine. I posle toga moj ujak je rekao, zašto ne ideš na doktorat? A ja stvarno, eto, nisam imala planova nikakvih. To je sve nekako bilo nogu pred nogu. Nisam znala šta bi drugo mogla da radim. I onda kao, ajde, ostaću tu dalje u toj laboratoriji. Također, vi nevoljko napuštate tu laboratoriju na Radkaz univerzitetu i odlazite u drugu laboratoriju, Kena Irvajna, koji vas zapravo lično poziva da radite sa njim. I zapravo baš sa njim vi dolazite do prvih velikih otkrića, kao što je kako geni kreiraju složene organizme. Na početku smo morali da promenimo tri, znači kad kreneš na te studije, moraš barem 3 da isprobaš različite laboratorije. I sad jedna od tih, išla sam kod Kena, on me pozvao, on mi je držao, bio je profesor, držao neke časove i valjda se to njemu, mislim, ne znam, nešto mu se dopalo i rekao je kao, ajde, probaj kod mene. Ja nisam uopšte razmišljala o tome. I onda kad sam došla tu, kad sam počela da radim sa voćnim mušicama, ja sam se opet zaljubila i još više. I onda sam rešila tu da ostanem. Zovete to fly room, odnosno soba za mušice. Da, kako izgleda rad u sobi za mušice? To je najvažnija soba u laboratoriji ako radite sa mušicama. To je jedna prostorija gde je onako, svako ima svoj mikroskop, imaš svoju tu, taj neki gas sa kojim daš mušicama anesteziju, onda možda ih staviš pod mikroskop da ih gledaju. Tu sad svako stoji za svojim mikroskopom i tu je obično onako živa neka rasprava i provodiš tu ne znam koliko sati dnevno. Ali je stvarno onako mesto gde ne samo taj neki praktični rad se izvršava, nego gde mi razmenjujemo ideje i tako, gde se svi okupe. Znači, većina, ostatak laboratorija je obično prazan, svi su tu u toj sobi. A samo sam htela da kažem, mušice jesu malene, ali one su među najvećim otkrićima su došle iz njih. Znači, to recimo kako su geni poređani na hromozomima, kako se mi razvijemo od glave do pete, to je otkriveno u mušicama. Pa čak i cirkadijalni ritam, znači kako stvarno funkcioniše, to je isto otkriveno u mušicama. Znači, one su stvarno jedan neverovatno bogat, imaju neverovatno bogat repertoar koji je doveo do toga da mi dođemo do nekih osnovnih saznanja koji nama pomažu. Znači, puno lekova, puno praktičnih stvari je došlo od tog rada sa mušicama. Rad sa mušicama dovodi vas do Rockefellerovog univerziteta i laboratorije. Tu se vi počinjete da bavite ovom misterijom svjesne budnosti koja se isključuje kada tonemo u san. Šta ste otkrili? Zbog čega naš organizam ima potrebu da se gasi na kraju dana? Tad kad sam radila znači toj laboratoriji gde sam ja bila, moj profesor je, on je uglavnom se bavio tim cirkadijalnim ritmovima i on je bio jedan od glavnih tu koji su otkrili te gene koji regulišu te ritmove, ali ja sam rešila da se bavim spavanjem. Znači, spavanje je delimično se kontroliše cirkadijalnim ritmom, ali ima drugih uticaja. I mene je to uvek intrigiralo onako. Mislim, koga to ne interesuje? Dete te pita zašto moram da spavam? Šta je sad? Stvarno je čudno. Navikli smo sad na to i kao prihvatamo, ali kad razmisliš kakva bizarna situacija, stvarno, u koju ulaziš svakog dana. Ono, nemoćan si tada, ne radiš ništa produktivno, zašto se to radi? Znači, ja dok sam bila kod njega, radila sam više na mehanizmu. Kako ti se sad, mislim, ne isključi se mozak, ali kako se tako kao stiša, kako bi se probudio. Onda sam tu ono što sam našla je da neki geni, recimo, koji se koriste tokom razvoja organizma, da kontrolišu, recimo, kako se ćelije dele, oni funkcionišu u mozgu, u ćelijama koje se ne dele, ali rade nešto drugo. Znači, potpuno neku novu funkciju uzmu i kontrolišu to kako spavaš. A onda kad sam otišla, znači, posle sada u svojoj laboratoriji, smo počeli da radimo ono što me stvarno čak i najviše interesuje, to je zašto uopšte to moramo da radimo svakog dana. Ali evo, nedostatak sna, rekli ste da može biti smrtonosan. Smrtonosan je kod mušica, to ste istražili, one su najsličnije ljudskom organizmu, ali može proizvesti ozbiljne zdravstvene probleme i kod ljudi. Da,
To je to što, čime se mi sada u suštini bavimo. Kad razmišljamo, što kad pričamo o spavanju, o snu, tako, obično se uhvatimo za mozak. I sve što nam prvo dođe je mozak, znači nešto što je sa nervnim sistemom povezano. Zato što, naravno, mozak ti ne isključi se, ali se stiša na neki način, znači nisi svestan ničega i tako dalje. Mozak ti je potreban da bi zaspao. Ali ono što je nas zaintrigiralo je to da ne vidimo kako problemi sa mozgom mogu da objasne neke druge stvari koje se dešavaju s organizmom kad ne spavaš. Znači, nekoliko vrsta rakova, recimo. Rak povećan je kod ljudi koji ne spavaju dobro. Koji ne spavaju dobro ili čak kod ljudi koji ne spavaju kad treba, koji rade noćnu smenu. Dijabetes, srčani udari, povećan krvni pritisak. Znači, razne neke bolesti koje nisu lako povezane sa mozgom se pojavljuju kod ljudi koji ne spavaju dobro. Znači, to je nama bilo ono, to je bio taj moment koji je bio, aha, kao, hajde da ne tražimo sad to ispod lampe sve, da ne tražimo razlog samo u mozgu, jer ljudi su ga tražili, ljudi su kopali po mozgu životinja koje ne spavaju, kao, da li možemo nešto da nađemo, i nisu našli ništa. I onda smo rekli, hajde da gledamo svuda. Negde drugde u telu možda može da bude razlog. Ljudi su pokazali, recimo, 80. godina da pacove kad spreče da spavaju, oni umru. Ali nisu mogli da otkriju zašto. Mušice isto, ako sprečiš da spavaju, one umru. I gdje ste pronašli taj razlog? Nije mozak, nego je? Nije mozak, nego su creva. Nego su creva. To je stvarno bilo... Evo, meni je sad ovo, posle par godina, to mi je ono sad kao, pa naravno da su creva. Kao sve, navikneš se. Ali je stvarno bilo čudno. Ono što smo mi uradili je... Mislim, jako je jednostavno, u stvari. Mi smo sprečili mušice da spavaju do nekih raznih stupnjeva i onda smo gledali koliko žive. I našli smo da što više sna se sprečimo, one ranije umiru. I onda je Alex, koja je na postdoktoratu kod mene, je rešila jednostavno da uzme te mušice koje su neispavane i da im izvadi sve organe i da traži neke znake štete, nekog ćelijskog oštećenja. I ona je došla meni posle samo 6 meseci, znači toga sve, to je najbrže, najkomplikovaniji projekat koji sam nekad radila, nekako najbrže se razvio. Posle 6 meseci postalo je jasno, ona dolazi kod me i kaže, Dragana, ne znam šta da kažem, ali creva, non stop se creva pojavi, znači taj neki signal u crevima. I to je bila neka neverovatna korelacija koja je nama stvarno bila uzbudljiva. Ali ono što je bilo najvažnije onda da pokažemo da je to uzrok tih štetnih stvari koje se dešavaju kad životinje ne spavaju. To je bio onako ključ. A samo da kažem da je to ono što je bilo ključno je to da smo mi, znači, pored te korelacije, bilo je ključno da pokažemo da je to stvarno funkcionalno povezano. Znači, sad ako se to pojavljuje u crevima, ne mora da znači da je to važno za bilo šta. I ono što smo mi uradili je, znači, da našli smo te radikale, slobodne radikale u crevima, da ih očistimo iz creva i da vidimo da li onda životinje mogu stvarno da žive bez sna. Jer ono što smo videli da se ti radikali pojavljuju i kada dostignu određeni nivo, tada životinje počinju da umiru. Ono što smo uradili da očistimo te radikale, znači ili antioksidantima koje smo davali kroz hranu ili nekim manipulacijama u crevima, i to je bilo dovoljno da spreči smrt. Znači, životinje mogu da žive bez sna ako je to u crevima očišćeno. E sad, što se tiče ljudi, onda smo krenuli da radimo to, to su bile mušice, onda smo na miševima radili, videli da se to isto dešava i kod miševa, koji su sisari, kao mi što nam stvarno ukazuje na to da verovatno će biti i kod ljudi. A i zaboravila sam da kažem da razne te neke stomačne tegobe, stomačne upale, razne problemi u crevima, se dešavaju kod ljudi koji ne spavaju dobro. E sad, što se našeg okruženja veštačkog i prirodnog tiče, da, mi smo potpuno asinhronizovali, znači izgubili smo taj ritam sa prirodom jer se vodimo tim veštačkim svetlima. Osvetljenje samo po sebi je jako važno zato što utiče na cirkadijalni sat. Znači, cirkadijalni sat je taj mehanizam koji te usklađuje sa ritmom dana i noći u okruženju. Jako važna komponenta toga je svetlost koja ulazi kroz oči, ali to nije ono da ti pomaže da vidiš, to je nešto čega smo mi nesvesni.
svetlost ulazi u oči i plava svetlost naročito tokom dana te budi. Ona podstiče aktivnost, ona je dobra preko dana. Preko noći isto te budi, a to nije dobro preko noći. Zato što ako ti poremeti taj cirkadijalni časovnik i čak i sama po sebi ta plava svetlost utiče na to, znači da te budi, jednostavno te dovodi do toga da tvoje spavanje nije toliko dobro. A ovi tableti, ovaj tablet, telefoni, kompjuteri, televizori, eto tako, najviše te plave svetlosti proizvode. A postoje one žuti, naočare, one što mogu da blokiraju plavu svetlost. Možemo li mi da prevarimo mozak? Pa može, postoje možeš ti sebe da nateraš da spavaš tako što ćeš da uzmeš lek neki koji te koliko je to dugoročno dobro rješenje? Nije dobro rješenje. Jer ti lekovi koji sada postoje, stvarno, oni su kao čekić, nokautiraju te i to je to, ali postoji jako puno loših posledica toga. Znači, ljudi nekad ustanu, znači, pod uticajem tih lekova i hodaju u snu, čak uđu kola pa negde odu. Znači, nije dobra i dugoročno ne možeš te lekove non stop da uzimaš jer postaneš i otporan na njih i tako dalje. A i nije svakome potreban lek Nije svakome potrebna pilula da bi spavao. Ako imaš recimo bebu, ti ne možeš da spavaš jer moraš da ustaješ i tako dalje. I svejedno to oštećenje će se dešavati u tome. E sada, da li to je jedan način da ti... To nije da prevariš mozak, to je da indukuješ mozak da spavaš. A da li možeš da prevariš mozak? To mi stalno pokušavamo time što pijemo kafu, recimo kad nam se spava, pa pijemo kafu, pa kao... I sad ti kao prevariš mozak. A ja mislim da je to jako opasno. Zašto? Zato što mi smo radili te eksperimente gde možeš da koristiš životinje koje kao ne osjećaju da spavaju. Znači nisu ne pokazuju te znake da im je kao teško psihički ili mentalno, ali svejedno se to u crevima dešava. Znači meni ljudi kažu, ja non stop to čujem, ja sam okej, znači da spavam 4 sata, 5 sati. A što ja njima kažem je, ti se osjećaš okej, ti misliš da si okej, možeš da razmišljaš, ali nisi okej. Nisi okej zato što tvoje telo ne možeš da prevariš. Ono to beleži taj nedostatak sna i to se beleži u crevima u tim radikalima. Znači, mozak možemo prevariti, ali crijeva znaju istinu. Pa, da, u neku ruku možeš tako je, možeš tako da se kaže. Šta onda... To osjećaj taj u crevima imaš, znaš šta je istina. Šta onda utječe na kvalitetan stan? Čega mi da se pridržavamo kako bismo imali kvalitetniji, bolji, zdraviji san? Pa, ono što bi bilo dobro stvarno, eto sada živimo u tom nekom ritmu sa prirodom, znači da se budimo rano ujutru kad je svetlo, da budemo napolju kad ima te sunčeve svetlosti. Stvarno ta sunčeva svetlost ima širok spektar, jel tako, tu ima tih raznih boja svetlosti i to se još uvek proučava šta je stvarno dobro. Ali ta baš plava svetlost utiče na dobro raspoloženje, recimo. Utiče na to da se osjećaš aktivnije i tako dalje. Znači, treba biti napolju, biti aktivan i tako dalje. I uveče, naravno, ono što niko ne želi da čuje, to je da se skinemo sa tih aparata i da onako, mislim, probamo da idemo na spavanje u neko normalno vreme i da imamo to standardno, recimo, vreme kada idemo na spavanje i kada se budimo. I da ne jedemo mnogo kasno i to je kao malo utiče na spavanje. Upravo, ali baš pošto pričamo sve vreme o crijevima, o abdomenu, stomaku, koliko ishrana utječe na jedan dobar san? Interesantno pitanje. To je sad iz jednog drugog ugla. Imali smo jedan još projekat koji je potpuno bio drugačiji, opet nas je doveo do creva. I taj projekat govori da stvarno jeste ishrana važna i da utiče na to kako spavamo. Interesovalo nas je kako to kada počneš da spavaš, kako to da sad odjednom ne registruješ svoje okruženje? Kako to ako te neko pipne onako polako, nećeš reagovati, znači moraju jače onako da te pipnu i da kažu nešto glasno. Kako sad to može? I sad smo mi to proučavali i ono što smo našli... Eto, isto tako igrom slučaja, našli smo signal koji se izlučuje iz creva, a koji se povećava što više proteina jedeš,
povećava se taj signal i on ide do mozga i utiče na aktivnost neurona koji primaju informacije iz tvog okruženja. Znači, stišava tu tvoju mogućnost da primiš te informacije. Stavljate u dublji san, tako da kažem. Znači, iz toga mi to sad još uvek istražujemo u mušicama, u miševima. Ali to nam je reklo da stvarno ishrana, neke specifične komponente iz ishrane mogu da utiču na spavanje. A to je nešto što anegdotalno ljudi znaju, pričaju, međutim nije bilo istraživano baš na tim model organizmima. Većina me onako pitaš ljude, imaju tu popunjavaju kako se spava, zavisno od ishrane tako. Ali ovo je način da objektivno mi to utvrdimo. Do sada sve što se vama, vi govorite sve slučajno, ali sve što se vama učinilo do sada zanimljivim, vodilo vas je jednom novom otkriću. Za kraj, evo, što vam je sada u ovoj fazi istraživanja na Harvard Medical School interesantno i šta to može da bude nešto novo što možete otkriti? Da. Pa sada nam je imamo praktičan jedan cilj, a to je da napravimo neki koktel, nešto što bi mogli ljudi da uzmu i što bi uticalo na to da se ti radikali čiste iz creva kod nas kad ne spavamo dovoljno. Ja neću da kažem da ljudi ikada treba da dođu u situaciju gde neće spavati, a da uzimaju samo nešto to da... To neću da kažem da treba. Ali činjenica da evo ja prva ne spavam dovoljno. Ja znam ovo sve, a opet mi je nekako slatko uveče da nešto radim, bilo šta što me interesuje na kompjuteru. Nemam pojma. Znači, ne vodim se time što pričam. I meni bi bilo potrebno nešto kad ne spavam dovoljno. Volela bih da postoji nešto što mogu da uzmem i da mi to malo da mi pomogne, znači da se te neke loše stvari ne dešavaju. To nam je sada onako praktično čime se najviše bavimo. I da otkrijemo to, već znamo šta je to što pravi te radikale. Znači, otkrili smo izvor radikala u crevima i to je super zato što su to neke enzime isto koji mogu da se blokiraju, postoje neke supstance koje mogu da ih blokiraju i tako dalje. I sledeći korak koji želimo da otkrijemo je koji je to signal koji dopire do creva? Nešto sigurno iz nervnog sistema mora da ide, dopire do creva i kaže crevima. Kako creva znaju da nismo dovoljno spavali? Znači, to nam je sada cilj da otkrijemo. Hvala vam što ste bili gošće Al Jazeere. Hvala vam mnogo što ste me pozvali. Ja se nadam da će ovo biti korisno na kraju. Hvala vam puno.